građana gradske opštine Čukarica počeli su radovi na osvetljavanju puta koji povezuje naselja Sremčicu i Železnik. Na koji način će biti rešen ovaj višedecenijski problem? E, to proverava naša Maša. Maša, dobro jutro, reci nam gde si tačno, dakle i kada se očekuje završetak radova? Jovana, dobro jutro, želim tebi, dobro jutro svim našim gledocima. Ja se ovog jutra nalazim u Sremčici i mislim da nismo mogli da dođemo na bolju lokaciju i kako bismo vam pokazali ovaj snežni prekrivač, posebno za sve one koje se nalaze u centru naše prestonice, gde su mogli da vide male nanose snega samo na krovovima automobila kao i kuće. Doduše, ovde je situacija potpuno drugačija, a radovi na osvetljavanju upravo ove deonice dužine 1700 metara, deonice ko povezuje naselje Železnik i Sremčicu, trajaće narednih mesec dana, naravno ukoliko vremenske prilike budu dozvoljavale da se sve završi, a kao što imate priliku da pogledate, ovde će se i postaviti solarni paneli koji će u mnogome značiti posebno zbog ekoloških prednosti, naravno i uštede energije, ali doprineće i bezbednosti u saobraćaju. Kakva je dosadašnja situacija bila i zbog čega su upravo meštani kako Železnika, tako i Sremčice upravo pokrenuli inicijativu, a gradska opština Čukarica se odazvala kao javno komunalno preduzeće, javno osvetljenje, da se ovaj problem reši. O tome ovoga jutra razgovaramo sa gospodinom Srđanom Kolarićem, koji je predsednik gradske opštine Čukarica. Želimo vam dobro jutro. Dobro jutro vam i vašim gledalcima. Šta je prethodilo situaciji da vidimo radnike na terenu i da se ovaj višedecenijski problem reši? Zbog čega to ranije nije bilo urađeno? Da, evo, nalazimo se na lokaciji jednoj, znači između Sremčice i Železnika. Na inicijativu naših sugrađana koji su tražili da se ovde uradi javna rasveta, vrlo opravdano, jer kada je ovde magla, kad su loši vremenski uslovi, vidljivost je vrlo slaba. Ono što je interesantno, javno osvetljenje, javno komunalno preduzeće će postaviti 60 bandera sa javnom rasvetom i što je interesantno, to će biti napajano sa solarnom energijom, zato što ne postoje energetski uslovi za priključak na klasičnu elektromrežu, znači posle biće rasveta, neće se koristiti ova klasična struja, tako da će i građani biti zadovoljni, a jedan vid uštede će biti ostvaren. Kako će to funkcionisati u vremenskim uslovima kada je velika magla, kada je inače smanjena vidljivost? Da, rasveta funkcioniše normalno, kao i svaka druga rasveta. Mi smo već postavili na nekoliko lokacija, na primjer u Avalskoj ulici između Železnika i Ibarske magistrale, takođe u Velikoj Moštanici, od Velike Moštanice prema Draževcu. Ta rasveta super funkcioniše, efikasna je i ono što najbitnije osvetljava da vidljivost bude u najboljem mogućem nivou, znači da funkcioniše, da vozači mogu lepo da vide. Pored ovih lokacija, javna rasveta stvarno u ove godine uradila dosta na opštini Čukarica. Na desetine lokacije još smo uradili i dečije igrališta i neke delove naselja da je bilo potrebno. Tako da smo zahvalni da ove godine mnogi delovi Čukarice koji nisu bili osvetljeni će sada biti osvetljeni. Zanima nas i kakva je situacija bila. Ja sam ju samo i najavi rekla da će ovo doprineti većoj bezbednosti svih učesnika u saobraćaju. Koliko je ovo remetilo upravo bezbednost svih učesnika u saobraćaju i koliko je dolazilo i do saobraćajnih nezgoda? Da, bilo je, nažalost, na ovom potezu i dosta saobraćajnih nezgoda. Šta da kažem, kada do pre 10 godina, kao što vidite ove bele linije, na ovom potezu nisu ni postojale. Zajedno sa Beograd putom su urađene bele linije, sada radimo rasvetu, tako da će sigurno doprineti boljoj bezbednosti u saobraćaju. Pored toga, mi se trudimo zajedno sa javnim komunalnim preduzećem Beograd put da uradimo što više rekonstrukcija ulica. Samo u ovom naselju Sremčicu toku ove godine je izvršena rekonstrukcija na 5700 metara ulica. Takođe veliki broj ulica po Čukarici je rekonstruisana. Tako da sve to doprinosi bezbednosti saobraćaja. Pogotovo su se trudili da one ulice koje su u zoni osnovnih škola, vrtića, da se urade i ležeći policajci, signalizacija saobraćena, da se stavi, da bi jednostavno sve uradili što naše mogućnosti da bezbednost bude na najviše mogućem nivou. Mi smo imali neke pozive, odnosno obaveštenja svih meštana i Sremčica, ali i Železnika, kada reči o kanalizacionoj
vodovodnoj mreži, na koji način se i to regulisalo u ova dva naselja? Da, u ovoj godini ne samo u ova dva naselja, na teritoriji cele opštine Čukarice smo uradili veliki, da kažem, broj rekonstrukcija vodovodne mreže, gde su stare azbestne cevi zamenjene sa novim. Samo u Ostružnici na 1700 metara je urađena rekonstrukcija mreže. Takođe i u Avalskoj ulici. Uradili smo 1100 metara u Avalskoj ulici, kompletnu rekonstrukciju puta. Nastavljamo i dalje. I ono što je najbitniji, je naš najveći zadatak, to je izrada kolektora za prikupljanje otpadnih voda koji će nalaziti u Ostružnici. To će biti uslov da se sva ta naselja priključe na kanalizaciju. Trenutno kada to možemo očekivati? Radimo projektnu dokumentaciju sa 28 km primarne i sekundarne kanalizacione mreže. U narednoj godini očekujemo da se raspiše tender i da se krene u izvođenje radova. Gospodine Kolarić, ja bih sada volela da se približimo i da pokažemo upravo šta podrazumeva i sama dinamika radova javno-komunalnog preduzeća, javno osvetljenje i kada možemo očekivati završetak. Evo, ja sam i u najavi rekla za mesec dana, međutim, kako će to sve biti organizovano i šta je potrebno da znaju svi meštani Sremčice i Železnika dok su sami radovi u toku? Pa, ukupno će biti postavljeno 60 stubova sa javnom rasvetom. I sa jedne i sa druge strane polovina puta će biti sa desne strane, druga polovina sa leve, tako da su to sijalice koje potpuno osvetljavaju put. Bezbednost će, kao što rekao, biti na maksimalnom nivou. Evo, radnici postavljaju kako stubove, tako i svu onu opremu koja je potrebna da to funkcioniše. Kažem, u narednih mesec dana će sve ovo biti završeno i onda će se mnogo bezbednije moći prolaziti ovom deonicu. I za sam kraj volela bih i da proverimo da li se zna kada će biti gotova i pešačka pasarela, upravo kada smo izveštavali nadomak Ade Ciganlije i određenih tržnih centara, odnosno megamarketa. Kao što ste videli, pasarela je završena. Čekamo sada tehničku dokumentaciju oko tehničkog prijema. Očekujemo pitanje dana kada ćemo to dobiti i onda će građani moći prolaziti. Pasarela i radovi su završeni. Onda ćemo se upravo sastati na toj lokaciji kada kompletno sve bude završeno, odnosno i prohodno za sve sugrađane, pa ćemo i na taj način izveštavati. Mnogo vam hvala na svim informacijama. Za mesec dana, ukoliko vremenski uslovi dozvole, svakako ćemo se opet sastati u Sremčici. Jovana, imali smo priliku da čujemo da će upravo radovi na osvetljavanju ove deonice od 1700 metara koje povezuje kako Železnik, tako i Sremčicu, biti završeni u narednih mesec dana. Ovde će se duž ove deonice postaviti i solarni paneli i svakako će ovo doprineti veće bezbednosti svih učesnika u saobraćaju. I ja vas evo pozdravljamo uz ovaj jedan lep prizor. Pa kao da se ne nalazim u Beogradu, a čula sam da se nalazim 50 metara niže od Avala i ovde je svakako dosta hladno, ali ćemo mi ostati u ovom delu grada i u našem narodnom uključenju i potrudit ćemo se da svim meštanima rešimo probleme koje nam naravno oni prijave. Jovana? Dobro, hvala ti mnogo, Mašo, na ovom uključenju.